I dobar dan, dobrodošli u Pink and Games. Danas igramo Plants vs Zombies. Ovo je druga epizoda. Dakle, stali smo kod 4. nivoa. Pa, hajde da počnemo. Ipak ćemo prvo da vidimo šta je ovo. Da vidimo. Ovo je nešto, okej. Ovo je napraviti svog zombija. Okej. A može brada. Dajmo crne boje. Da idemo. Okej, ništa. Od šešira. Ništa. I mesto naravno. Tamo gdje smo mi. Finish it. Okej, finish it. Ovdje sam malo sučita. Okej. Evo sljedeće. Okej. Mi smo počeli ovdje. Oho. Sad imamo cijelu travu. Okej. Malo stavimo sunflower. Okej. Morat ćemo da skupljamo sunca brže, što bi mogao svaki trenutak da se pojavi. Eto šta sam vam rekao. A mi smo imali dom pa smo bili spretni. Okej, sada je bolje da mi postavljamo sunflower. Okej. A da nam... bre. Mislim da će ga ovo zaustaviti. Da. Sada ćemo da čekamo. Okej, 2 sunca, 2, a još jedno. Tako je. Neće ga ovo do kraja pojesti. Okej, dakle moramo brže da postavljamo sunca. Evo šta sam rekao. Još jedno sunce. Tako. Evo ga pojao ga je. Još samo malo. Bre. Mislim da ovo može biti sve. Evo, bravo. Još sad jedno. I gotov je. Stavit ćemo, evo, ovdje. Okej, još samo 2 sunca, yes! Ovo je baš dobro, zato što ćemo izgleda stići da ih ubijemo. Okej, imamo dobro. To se ne brinem baš. Okej, stavimo ovdje. Mi ćemo sad da štedimo sunce. I pokrećemo ovdje treba. A sad drugim. A i ovdje ćemo staviti malo.
Ovdje treba sunce. Ovo nivo je lakše, što sam mislila. Apple i spremni sve. Ok. Ovdje sad još jedan grašak. Ok, piš šuter. Mislim da će ovo biti dovoljno da završimo nivo. Šta ću sad ne staviti? Znam šta ću sad mislim da će ovo snima. Kako se udre, ovo je GPL. Šta je ovo, lopatica? Čemu ne ona služi? Šta služi lopatica? Ok, šalu. Ada. Ide. Ok, imat ćemo ovu lopaticu da brišemo bi. Šta će nam linija? Vidi kako je mali. Šta vičeš? Ali dobro shvatio sam. Dobro. Vidim, kuglanje, nisam se baš pripremila predobre. Ajmo bre. Ne budem spremno. Dobre, ovo je sad. Ajmo bre, aj koliko je. Mislim da to stavio miš. Neć, ti što bre. Ne znaš šta mi je sad nešto neći. Sad je gotovo. Vidi, ja sam ubio dva. Još dobro. Nisam ovo mislio da uradim. Ubre. Mislim da ću uskoro morati malo misliti. Ajmo bre, bumbolec. Ubre, nisam trebao tu da nastavim. Ej. Dva odjednom. Prijedan, pogrešio sam, vidim. Nisam znao da dobro ide. Sad ste svi gotovi. Vi četiri odjednom. Ovo ću morati češće da radim. Evo, tu je gotovo. Vidi. Ti je ono moj bradac, ali vidim. Još ovaj nivo završimo i završili smo. Neću slušati. Ako ne stignu, nisam imao vremena, evo pustit ću. Evo, vi kako sporo. Opa, 3 odjednom. I ovdje se završava epizoda. Vidimo se, ako vam se svidio video, obavezno like, sub, share i komentar, a vidimo se u sljedećoj epizodi.